Gdje ste bre ljudi? Evo nas ponovo po Serbian Games BL. Da evo! Alo đavole! Mali učuti malo bre, mnogo se dereš, razumem? Tebi je čale Branko Kockić. Jeste majmunčino! Nemoj više da me svaraš bre! Okej, ovaj dečko je mrtav. Dobre. Jedva sam ga ljudi ubio. Jedva smo ljudi moji. Bilo je onako vrlo teško, ali na kraju smo uspjeli. Idemo. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!